Honda Accord Type R je najjača verzija 6. generacije Accorda koja se prodavala u Evropi. Honda Accord Type S je najjača verzija 7. generacije Honda Accord koja se prodavala u Evropi. Koje su razlike, koje su sličnosti i kako sve to izgleda u realnosti na stazi poput navaka, upravo ćete da vidite. Uživajte u videu koji sledi. Dragi moji, dobar dan i dobrodošli na Zoki PH YouTube kanal. Ja sam naravno Zoki, kao što možete vidjeti nalazim se na stazi Navak, a ovo pored mene su dve Honda Accord. 6. generacija i to njena najjača verzija Type R i 7. generacija, opet najjača verzija 7. generacije za Evropu Type S. Pre nego što krenem dalje i predstavim oba automobila, red je da pozdravim vinariju Matijašević, jer ja sam kao i svaki dobar domaćin doneo mojim gostima koji su mi dovezli ove automobile po jedno vino roze, uz naravno jednu jako bitnu napomenu, da ne kažem disclaimer, nemojte da pijete kad vozite, bilo da ste na stazi, bilo da ste u redovnom saobraćaju, znači alkohol koristite samo isključivo kada ste kod kuće ili u gostima i kad imate obezbeđen prevoz, a da to niste vi koji sedate za volan. I pošto mi ova dva vlasnika, ova dva automobila deluju bukvalno kao pravi biznismeni, iz tog razloga za njih po jedan biznis paket. Pa volite, evo sad smeju mi se, tu su iza kamere, smeju se obojica, pa volite, vrate, Japanci su biznismeni, morate vi biti biznismeni. Znači po jedan Atlas paket, odnosno biznis paket za njih dvojicu. E sad, idem da odložim ovo vino, pa da krećemo. Krenut ćemo od ovog mlađeg Accorda, znači Honda Accord 7. generacije, ugledala je svetlost dana tamo negde 2002. 2003. Proizvodnja počela 2003. odnosno druge, a treće su se pojavili, što kaže, na tržištu. I ovo je verzija koja je najjača. Ono što je bitno i što mora u startu se napomene, Japanci su pravili za Evropu i za Japan jednu verziju, a za Ameriku su pravili drugu verziju. Znači, evropska i japanska su bile identične. Ali opet je tu bilo nekih razlika, sitnih razlika, ali bitnih, ali to ću reći kad bude došao do motora. Elem, kakav dizajn je doneo sa sobom? Pa ako ćete iskreno, ako mene pitate, bukvalno kao da je nekako onim mačem katanom sečen i dizajniran. Jer toliko ima oštrih linija da mi je prosto neverovatno da su te oštre linije bile zastupljene početkom 2000-ih. Zašto mi je bilo neverovatno? Pa ako pogledate njenog direktnog konkurenta, to je bila Mazda 6, na primjer. Mazda 6 se tada također pojavila sa novom generacijom i bila je prilično zaobljena. I u Evropi je bio manje više sličan trend, jer setite se samo BMW 46, u suštini možda jedan od najzaobljenijih BMW-ova serije 3. Elem, kako god, dizajn može da vam se svidi, da vam se ne svidi, ali ono što niko ne može da spori, to je taj nivo agresivnosti koji ima automobil kada se pogleda od napred i da budem iskren, meni se od napred sviđa. Međutim, ima jedan drugi moment, a to je moment kada se gleda s boka i ako pogledate ovde, ovaj zadnji kraj, sad ne znam koliko će kamera moći to da uhvati, moramo da promenimo kadar. Dođi, dragi moj kolega kamermanu, kada pogledate evo odavde, iz ovog dela, iz ovog kadra, pogledajte kako auto izgleda odsečen, bukvalno kao što sam malo preko, ako ne računam moj spoiler koji je aftermarket, kao da ste ga ovde katanom odsekli ovako i dobili ste zadnji kraj koji je meni mogao da bude na neki način malo zaobljeniji, malo lepši. Ono što mu svakako daje dobar utisak, to su ova fabrička dva izduva, svaki sa po jedne strane, što je već neka i prepoznatljivo za Hondu, odnosno za Hondine jače modele, i kažem, ovaj aftermarket spoiler koji je u vizualnom smislu i tekako doprineo da auto izgleda značajno lepše. Ako se pogledaju njegove dimenzije, on je za nekih 7-8 cm duži od prethodne generacije i za svega 1 cm širi u odnosu na prethodnu generaciju, tako da iz tog nekog aspekta po meni postoji neka disproporcija. Ako su već podigli za skoro 8 cm, odnosno povećali tu dužinu, mogli su i širinu, sigurno bi dobili na stabilnosti za 2-3 cm. E sad, idemo unutra da vidimo kakva je situacija unutra. Evo, kamerman je ovaj stvarno brz i agilan, svaka mu čast. Dođe slobodno s ove strane. Već i sami znate kakva je procedura. Kada snimam, uvek krećem kod interijera, prvo od sedišta. Sedišta su anatomski oblikovana, tu zbora nema. Naglašeni bokovi na ovom leđnom delu, naglašeni bokovi na sedalnom delu. Ono što je interesantno, nekako smo kod Japanaca navikli da u principu te dimenzije sedišta ne budu nešto posebno velike, međutim iznenađuje da je ovaj sedalni deo poprilično širok. Ono što je bitno, to jesu tvrda
jesu u suštini donekle i udobna, da kažemo da postoji neke taj kompromis između tvrdoći i udobnosti, ali u svakom slučaju ove bočne potpore sa strane se itekako lepo osjećaju i prijatne su. Što se tiče volana, ja moram da kažem jednu stvar. Super je to što je kombinacija, mada ovaj treba da se presvuče, tu zbora nema. Super je što je kombinacija perforirane kože sa standardnom kožom. Super je što ima 3 kraka, jer to daje utisak sportskog volana. Multifunkcionalno, naravno, što je već i postalo tada na neki način moderno. Međutim, ono što meni za ovaj automobil nedostaje, to je za njegov volan, to su dve stvari. Prvo, nigde nema onih anatomskih ispupčenja da bi vam palčevi bolje legli, da bi se volan bolje držao. I s druge strane, nekako je za moj ukus ovaj sam obruč upravljača previše uzak, previše mi je tanak. Instrument tabla je stavljena pod jedan okvir, znači, odnosno, on jeste pod jedan okvir, ali su instrumenti stavljeni svi pod jedan okvir. Dominira brzinomet centralno, prilično je velik, obrtomer je nekako manji, možda bi za taj PES verziju to moglo i da se izmeni, ali bože moj. Centralni deo, odnosno centralna konzola, dominira ovaj aftermarket infotainment. Što se tiče ventilacije, naravno, ona je vrlo jednostavna, veliki prostor za sitnice na centralnom delu i sve u svemu kad pogledate jedna lepa, ali u suštini jednostavno lepa centralna konzola. Ovo naravno nije ručica menjača odnosno vrh ručice menjača nije fabrički, nije sa ove Type S, ali u suštini ono što se mora reći to je da napred ima zaista više nego dovoljno mesta i komfort definitivno postoji. Sad, što se tiče zadnje klupe, sedište inače manje više, evo da proverimo samo još jednom, da nije pomaknuto previše pozadi. Ajde, može i reći da jeste, malo ću ga pomeriti napred, pa ćemo da vidimo kakva je situacija pozadi. Pozadi, bože moj, ne mogu da kažem da ima nešto preterano mesta. Noge mi udaraju svakako u prednje sedište. Zadnja klupa je solidna, mogu troje da sednu, ali bez da se guriju, nema teorijske šanse. Znači, u svakom slučaju, pozadi mogu dvoje da se voze, ali po mogućstvu da nisu viši, neću da kažem od koje veličine, odnosno koje visine, pošto već svi znate koliko sam visok, 100 puta sam to ponavljao. Dakle, sve u svemu, jedan relativno jednostavan interijer, klasična japanska jednostavnost koja dominira, ali ne može se reći da ergonomski nije urađeno dobro, jer napred ima više nego dovoljno mesta, pozadi u realnosti mesta nedostaje. Znači, šta su radili sa novom generacijom? Pa zaista su napravili jednu pravu pravcatu limuzinu koja može, kažem, kroz taj dizajn da vam se svidi ili da vam se ne svidi. Ne može da se spori agresivnost nikako, meni je od napred lepa, zadnji deo sam rekao da bi mogao da bude lepši, a što se tiče interijera, prosti i jednostavan u suštini, kakav smo već i navikli da bude kod Japanaca. Kakva je situacija ispod haube, to je naravno ono što sve vas interesuje. Sad, pazite ovako, ovo je ona bitna razlika između evropskog i japanskog modela. Za evropsko tržište najjači je bio upravo ovaj 2400 kubika sa naravno VTEC sistemom. Iz 2400 kubika izvučeno je 190 konjskih snaga na nekih 6800 obrte u minuti i negde oko 223 Nm koji su bili raspoloživi negde na 4500 obrte u minuti. Na ovom konkretnom primjerku promenjen je usis, urađen je reflash motora, tako da se VTEC ne pali na 6200 obrte u minuti, nego se pali na 4200 obrte u minuti, što znači da bi trebalo da ima malo bolje to međubrzanje. Kakve su performanse ovog automobila koji ima težinu od 1500 kg, dužinu od preko 4,7 metara i nepunih 1,80 metara širine. Pa nisu loše u suštini. 7,9 je ubrzanje do 100. Za 190 konjskih snaga, za 2003. kada se pojavio, iskreno moglo je to i malo bolje. Maksimalna brzina je negde oko 200, nego konkretno specifikacija kaže 227 km na sat, istini za volju to je moglo malo bolje. 15,9 sekundi je ubrzanje na 402 metra. Ako ćemo realno, iz 2400 kubika mogli su da izvuku barem 10, 15, možda i celih 20 konja više, sve to bi pomerilo performansa, načinilo automobil i boljim i življim i bržim. Nažalost, nisu to uradili. Ko se brine za zaustavljanje? Pa naravno kočnice. Koje su dimenzije kočnica? 300 mm su diskovi napred, 260 su pozadi. Sad da se vratim opet na ono što sam preskočio, to je šta je razlika kod Japanaca. Japanci su bili na neki način škrti i uradili su sledeće. Za svoju
za svoje tržište napravili su model Euro R7. Šta je specifika kod njega? To je najjača verzija koja postoji u Japanu. Motor je 2000 kubika, čuveni K20, ovi što prate Japance znaju o čemu se radi. Snaga mu je negde oko 215, odnosno nije 215, snaga mu je 220 konjskih snaga i u suštini još je malo i olakšan u odnosu na ovaj taj PES koji je bio u Evropi, tako da je taj Euro R7 u suštini značajno brži i da kažemo agilni automobil. Ako se ne varam, nisam se previše bavio njim, mislim da mu ubrzanje od 0 do 100 prilično dobrih, ne prilično dobrih, nego izuzetno dobrih 5,9 sekundi. Ne zaboravite, ovaj automobil sa prednjom vučom, odnosno prednjim pogonom, i ovaj automobil ima 600 stepeni menjač. Ono što je opet neka specifika, to je što može da bude zanimljivo, odnosno začuđujuće, to je što automobil, i pored toga što jeste kao da kažemo sportska verzija, nema šper diferencijal. Moram da kažem samo da mi i dalje nije jasno zašto su Japanci bili toliko škrti prema Evropljanima, da nisu napravili malo makar pojačali ovaj motor. Ako su pre 30 godina šumili litre zapremine da izvuku preko 100 konjskih snaga, ne znam zašto 2600 kubika sa samo 190 konja i ne daš onu opciju Euro R-a, odnosno Euro R7 koju si dao. Performansa sa malo preko 7,9 je do 100, 15,9 je na 402, sve je to moglo, odnosno bilo bi značajno brže i lepše u suštini da je makar za 20-30 konja ovaj automobil jači. Inače, moram da priznam i svaka čast evo svim ljudima do sada koji su pozajmljivali automobile za snimanje, da je u pitanju Honda, zaista ni jedan nije bio, da nije bio utegnut, da nije bio valjan, nigde se nije čulo škripanje, na svakom je menjač bio vrhunski, par excellence je radio, znači sve je išlo kao po siru. I da ja sad prestanem više da dramim, evo je ova krivina iz koje uvek volim da proteram jedan brzi krug i da uživate u zvuku. Naravno, posle brzog kruga sredi spori krug, valja ohladiti motor i kočnice. Kažu kad se hladi automobila treba istarati taj spori krug bukvalno bez kočenja, tako da evo idemo na leru lagano. Zvuk je pravi onaj hondaški što bi rekli i tu nema zbora, da je sve to što kaže onako kako treba da bude. Zaista fascinira auto i kako leži i kako se vozi. Ono što je možda blagi nedostatak, to je upravo taj nivo snage. Sve ostalo po meni je na izuzetno visokom nivou. Ako mene lično pitate, ovako nešto je baš dobar izbor za neko ko voli da podigne malo sebi adrenalin. S druge strane ima porodicu, voli duga putovanja, i kad već spominjem ta duga putovanja i porodična putovanja, opet i sportsku vožnju, potrošnja je dosta zanimljiva i kreće se negde, ajde da kažemo, u nekoj ekonomične vožnje, 9 litara na otvorenom do 16 litara potrošnje kada je u pitanju onako prava sportska vožnja. I sad je vreme da se prebacimo na ovaj drugi automobil, na Type R prethodne generacije. Idemo polako sada ka njemu i moram da priznam, u stvari neću ništa sada priznam, ako se ne parkiram pored njega, onda ću da vam priznam. Ovo je najjača verzija Type R. Tada, kada se ona proizvodila, 6. generacija, pravile se verzije Accorda za Evropu, posebno za Ameriku, posebno za Japan.
najbrža u Evropi, najbrža verzija, najbrža varijanta bila je upravo Type R. I ono što moram da priznam, evo već odavde, ako može samo kamera da isprati ovaj pogled, odnosno ovaj kadar, vi već odavde nju kad pogledate, vi na neki način doživljavate bukvalno neku kupeusku liniju. Postoje oni, a ja moram da priznajem da se pridružujem njima, koji kažu da nekako iz daljina asocira na Hondu Integru. Ja sam od onih koji se, evo ga i kamerman i vlasnik auta maše ovako prstom, i ja sam od onih koji smatram da na neki način podsjeća, ne kažem da je isti, naravno drugačije, ali u suštini podsjeća, ima tu neku kupeusku formu i drugačije ostavlja utisak u odnosu na Accord koji smo snimili malo pre, odnosno Accord 7. generacije. Što se tiče prednjeg izgleda, tu je sve onako kako treba da bude, znači bukvalno imamo i nivo agresije, i nivo elegancije i sve je to jako lepo uklopljeno. Ova crna boja naravno da doprinosi eleganciji, to je fenomenalna stvar uz ove, da kažemo, bronzano-zlatne felne. Ja ne znam ni koja je ovo nijansa, a auto izgleda ludilo. 2200 kubika, 4 ventila po cilindru, VTEC sistem. To je srce Honda Accord Type R i 6. generacije. Snaga motora 212 konjskih snaga koji se oslobađaju na 7200 obrtaja u minuti. Ko se seća od malo pre, maksimalna snaga je na 6800 obrtaja u minuti kod Type S-a novije generacije. Znači na 400 obrtaja se vrti više. Maksimalni obrtni moment je negde oko 215 Nm i on je poprilično visoko na 6700 obrtaja u minuti. Znači sve što se dešava se preko 6500 obrtaja. Znači ovaj auto mora da se, da kažemo, vozi onako muški, pošteno u visokim obrtima. Koje su performanse kod njega? 7,2 sekunde od 0 do 100. Znači za 7 desetinki je bolji u odnosu na generaciju Type S posle njega. Idemo dalje. 402 metra, 15,2 sekunde, opet 7 desetinki bolji u odnosu na generaciju posle njega. Maksimalna brzina tamo je 227, kod njega je 228 km na sat. Znači u suštini u svakom pogledu je bolji, jezda 1 km na sat u pitanju kad je maksimalna brzina, ali nema veze, i u tom segmentu je bolji, makar za taj 1 km na sat. Njegova masa u suštini po nekim tim fabričkim specifikacijama sa svim tečnostima za 100 kg niža u odnosu na Hondu Type S, odnosno na Accorda Type S. A što se tiče kočnice, ovde je jedna zanimljivost, imaju potpuno identične prečnike kočnica, znači ovde su napred 300 mm diskovi, pozadi su 260. Znači, M niži, M snažniji, M ima bolje performanse i ima apsolutno sve preduslove da u svakom pogledu bude brži i na stazi. Sve je u ovom automobilu daleko tvrđe, daleko zbijenije u odnosu na ovaj Accord koji je stigao kasnije. Znači prvo što ova hauba koja ponire napred uopšte vam ne daje utisak koliko je auto dugačak, čak što suprotno daje vam utisak da je izuzetno kratak napred. Sa ovim sedištima koje su fantastične i sa ovom pozicijom za volanom i generalno ovim belim satovima, vi imate utisak kao da se nalazite u nekom ljutom hot hatchu. Još kad pogledate u retrovizor i vidite ovaj ogromni spoiler koji naravno zbog utiska koji retrovizor pravi, a to je da je sve mnogo kraće i mnogo bliže, nema šanse da se ne istripujete, da ne kažem da ste u hot hatchu. E sad, kakva je vožnjica ovog auta? Evo, vozimo lagano, pa ćemo jedan brži krug u kome ćemo da napravimo odmah kombinaciju i zvuka, snimanja zvuka i nekog komentara kad ne bude gasa, znači prilikom kočenja. Ajde, polako da krenem. Neverovatno kako se osjeti priliv snage u momentu kada vi tek otvori, to je čudo. Ovo je zaista potpuno drugi osjećaj vožnje.
potpuno druga dimenzija vožnje u odnosu na onaj Type S. Ovo je zaista neverovatno i moram da kažem odmah jedna mana, zašto nisu postavili ovaj obrtomer po sredini umesto brzinomera, jer u momentu kada je nakrivljen volan vi ne možete, malo je zabačen ovamo ovaj obrtomer, ne možete jasno da vidite na koliko se obrtaja nalazite, zato mi se i desilo da upadnem u blokadu i izgubim, ajde da kažem, koju desetinku prilikom šaltanja brzine, ali dobro, još uvijek nismo merili, sad znam da moram malo da se nakrivim, da bacim pogled na obrtaje kada budem merio vreme. Inače, auto je fantazija, ovo je potpuno drugi trip i osjećaj, koliko god da je ono, da kažemo, neka sportska limuzina, ovo je bukvalno nešto poput brutalnog hatchbacka, zaista je auto fascinantan i taj moment kada upali VTEC, toliko se više osjeti ovde da je to neverovatno. Promeni se zvuk, dobijete kao boost, znači zaista fascinantno. Znači auto je potpuno ludilo, ovo je ultra ozbiljna igračka, ležanje savršeno i pored toga što ima ove, da kažem, zimske gume koje nisu baš i neke od nekog eminentnog proizvođača, ali svejedno sasvim solidno drže za stazu, tako da je i sa njima vožnja zanimljiva. Zaista voziti svaku Hondu je realno pravcato uživanje. Sad, ajde da probamo da izmerimo vremena i da vidimo kako to izgleda. I evo me sada u drugom autu. Nisam isključio SP. Nema ovde toliko drame kao što ima kod onog, što opet ne znači da vreme mora biti lošije. Igra i radi i nema onaj nivo ležanja kao što ima Type R. Jako dobro puni. I to je to. Mnogo ove gume ne valjaju. Cijela stvar u gumama. Gume su problem. Da su gume drugačije i bolje, da su barem u rangu i nivou Type S-a, cela priča je bila drugačija. Ovo su užasne. A i tvoje su užasne? Nazad su mi all season, Rike. Evo sad se i vlasnik drugog. Dobro, znači svakako su loše gume i jednom i drugom, ali u svakom slučaju, evo, ono što smo pokazali, dokazali, to je da je Accord Type R definitivno bolja, brža igračka, ali ja bih rekao da su ove gume malo ipak lošije od Type S-ovih guma. Ljudi, to je to, evo što kažu, malo smo improvizovali, ne zamerite, merili smo sa štopericom, onako bez ikakvog onog transpondera.
Prvi put smo to uradili i ja se nadam da će biti još ovakvih stvari i porađenja. U svakom slučaju vrhunska priča po pitanju dva automobila, mislim vrhunski automobili i jako su mi se svideli. A ako se vama sve ovo svidelo, šerujte, lajkujte, subscribeujte i vidimo se uskoro. Ćao!